Zdravo, monstrumi moji, ja sam vaš kec iz rukava Asi. Vi slušate moderne bajke za odrasle. Ovo nije ni progonjen, nije ni ovaj koje sam sve radio, ni površina, ni ovaj prorok jebote. Sve na prvu pičku. Ovo ni prorok, ni lepota proroka, ni ova, ni smrt, ni osveta proroka, ni smrt proroka, ništa od toga. Nije ni površina, slušali smo površinu u prošloj priči ovaj, do kraja. E sad je došla reč M. Na M, u stvari slovo M i reč koja počinje na slovo M, a to je most. Tako da moderna bajka, moderna koja počinje na M, moderna bajka za odrasle sledeća je most. Koja govori o bogu samoubistva Estebanu Rozeu, koji se nalazi, odnosno koji će se pojaviti na našoj zemlji, planeti zemlji, i koji će civilizaciji podariti nove umove, puteve za napredak i oproštaj zemlje od onoga što je ljudi rade, jer ljudi pokušavaju da kontrolišu ono što im daje snagu, a to je planeta, razvoj, neprekidno kretanje i svemirski poredak. Čovek nikada neće moći da bude veći od celog sveta, odnosno od celog svemira. Koliko god se trudio i koliko god želeo da ostavi kontrolu nad tim, i onda stvara svoje bogove, stvara svoje verovanja i stvara neke druge ljude koji bi trebali da budu veći od njih, da bi oni mogli njih da vole, a ti ljudi veći od njih bi trebali da kontrolišu ceo svemir, i tako jedan za drugim, stepenik po stepenik, oni se pretvaraju u gospodare samih sebe i uništivače cele civilizacije. Dobro, da ne dužimo dalje, idemo u priču. Naša dinamična starleta je dobila unapređenje i otišla je u ministarstvo dinamičnih poslova i tamo je postala ministarka za dinamične starlete i poslove, odnosno aktivnosti. Ona je postala ministarka za dinamične aktivnosti. Naša nova zaposlena radnica je uspaljena dronfulja. Naša sledeća zaposlena sekretarica, odnosno ne sekretarica, nego naša saradnica je, i moja saradnica, hvala Bogu, je uspaljena dronfulja. Šta pričaš ti, kako dronfulja bre? Šta pričaš? Sad sam hteo da te upoznam. Ma nemoj ti mene da pričaš tu kao da se upoznaš. Da radiš bre. Ima sve da. Ima ovim. Sad ideš u kuhinju da spremaš. Jesi čuo bre? Nemoj da mi tu glumiš ludilo posledično trening. Posle imaš da radiš bre. Ima ustaneš bre ujutru u 7 sati, u 5, 6, 7 sati. Nemoj tu sada da pričaš kao nešto ima da pišeš. Ima da pišeš, se razvališ, da pisaš. Šta ti meni tu uspaljena dronfulja? Sad sam ja tvoja neka sekretarica. Ma bre da radiš bre. A ti ja komandujem bre, šta pričaš tu? Tu ću da ti organizujem ceo život bre, da budeš normalan čovjek bre, a ne tu neka beda, jad, ti sramota, sram te je bilo bre, izvini jebote, ovo je naš uspaljen rovo, nemoj ti meni uspaljena dronfulja, nemoj ti sad tu ovim monstrujem da mučiš tu decu, tu te ljude, te mlade ljude od 40-50 godina, ali od 30 i od 20, koji će zimi da slušaju sve, ti ćeš da im tu paraš uši i da im smetaš, si čuo bre, ma da radiš bre, ma da se razvališ od posla, ma samo da radiš bre, nemoj tu da mi glumiš ljudi, dobro jebote, da bude da se odmah bečeš, kičiš, ma nemoj ti meni bre da se bečim, kičim, ovo ono, ima bre da te teram, da te bičujem, da se razvališ od posla, ima da radiš, ajde, čitaj to, ima da radiš bre, čuti bre, nemoj da mi glumiš ludilo bre, ti ćeš meni da govoriš da sam ja uspaljena dronfulja, ja ću da kažem da sam uspaljena dronfulja, ja nisam uspaljena, ja sam napaljena, ja sam skroz uspaljena, ja sam uspaljena dronfulja, ti će da mi kažeš da sam ja uspaljena dronfulja, ja sam uspaljena dronfulja, nisi ti taj koji će da mi govoriš da sam uspaljena dronfulja, nego ja sam ta koja sam uspaljena dronfulja, čuo bre, aj čitaj to i nemoj da mi glumiš ludilo bre. Dobro, evo čitam, ja sam Aleksandar Sidnjenko, ovo su moderne bajke za odrasle, most, čitamo bajku, prvu priču Boga samoubistva je Estebana Rozea, i čuli ste, to je bila naša uspaljena dronfulja, i idemo dalje,
Nemoj da te snima, samo te gledam bre, samo te gledam šta radiš. Nemoj da mi glumiš ludilo tu da mi pričaš kao nešto iza leđa, ima da me gledaš u oči kad pričaš. Jesam, čitaj tu. Moj monstrum je čudovišta moderne bajke za odrasle. Most, Bog sam ubistva, Esteban Roze, prva priča. Promene, navike, odvratne etikete, koliko su to samo jednostavne stvari, ali oko mene čini mi se da su to jedine mogućnosti u životu koje možeš da uradiš da bi bio lepši, da bi postigao nešto. Mrzim migrante. Oni su došli tu da se množe. Zamazane su oči našem narodu, tehničkim stvarima. Muslimani su doneli hrišćanstvo na ove prostore. Ljudi mrze mene, a ne vide koja je prava pretnja. Jebite se ljudi, da nije bilo belih ljudi, ceo svet bi ostao zamračen. Gle sada idioti šta rade, koriste našu tehnologiju kao da su je sami napravili. Ja bih ukinuo sve verske objekte. Na zemlji nema volšebnih stvari. Sve postoji, civilizovani ljudi nisu tako civilizovani, kada pogledaš malo drugačije. Oni pokoravaju. Šta žene ne kontrolišu? Namerno kuvaju, spremaju, čiste kuću samo da bi imale kontrolu nad onim što život znači muškarcu. Zašto se životinje ne mole u crkvi? Zato što kada se stave na našu lestvicu, jedino gledaju u gazdu, gospodara. On je njihov bog, on kontroliše ko je prvi, ko drugi za primanje poklona. Dete se bori za ljubav, za tu toplotu koju ja samo skidam, da se ne bih mučio, nerado prikazujem emociju, zato što bi u svakom slučaju bio primoran da štitim ono što imam, da hranim svoje telo svojim darovima. Jednom mi je jedna žena zapušila usta, zapravo, tada bih joj rekao, govorio pravu istinu. Žene lezbejke su žene kojima ne treba muškarac, samo im treba tih 200 ili komad mesa, 200 grama, 200 ili komad mesa da bi zatrudnele, da ne bi usahle, bile osuđene zato što neće da rađaju, da budu verne svojim muževima, nego su posrnule svome postojanju da daju još tu polovinu koja im ne pripada. Ružno, ali istinito. Odvratne lezbijke su samo dovoljne same sebi, ali kradu ono što im daje život, moć. Dalje sam radio trening, odradio sam puno toga, ali po prvi put sam osetio pritisak u mojoj glavi, što znači da je krv pumpala kroz vratu u glavu. S klekovima sam aktivirao trbušnjake. Morali su da rade, da budu napregnuti tokom svih rađanja. Čitaj, nemoj da mi pričaš tu šta si radio, nego čitaj tu i nemoj da razmišljaš loše, nego čitaj. Izvinjavam se, gospođo, me zoveš uspaljena dronfulja, i to, gospođo uspaljena, samo uspaljena dronfulja, si čuo bre, nemoj da mi glumiš ludilo bre, ima da radiš, čitaj, čitaj tu. Razumem, uspaljena dronfulja. Naprednuti tokom svih rađanja, podizanja i spuštanja tela. Celo telo sam radio, jupi, hipi, koji, ej, motherfucker. Trbušnjaci su mi slabi, gotovo praktično mrtvi. Lenjost je jedno kada ih imaš, a nećeš da ih radi. Ću ti radi, gledaj, gledaj u knjigu. Razumem, uspaljena dronfulju. Lenjost je jedno kada ih imaš, a nećeš da ih radiš. Ovo je mrtvo. Radim uz pomoć opruge. Pomaže mi da podižem trup tela i tada u tim momentima vidim da opruga radi sama, da sam mrtav. Nemam kontrolu nad svojim trbušnjacima. Mrtvi, omlitaveli, pukli, skembani, ne postoje. Čitaj kako treba i čitaj kao što si napisao. Razumem, uspaljena dronfulja. Skembani, ne postoje. Stopala su mi razjebana, sjebana načisto, pukla, imam mišić, ali pokušam da se podignem na prste, mehanički vežbam da dižem, imam kontrolu, mogu da se podignem. Kada se pridržavam za nešto, imam slobodu. Nemoj se tresiš više, si čuo bre! Razumem, uspaljena dronfulja. Pa ne mogu noge, ću ti tu! Neću te bije bre!
imam da ti prebijem bre, odmah, neću te bijem, nego ću te prebijem bre. Imam da ti se tresu noge, šo, nisi ti invalid, ne smiješ da budeš invalid, ču. Razumem, uspaljena dronfolja. Kada se pridržavam za nešto, imam slobodu, kada imam kontrolu. Stopala su mi razjebana, sjebana, načisto pukla. Imam mišić, ali pokušam da se podignem na prste. Mehanički vežbam da dižem, imam kontrolu, mogu da se podignem kada se pridržavam za nešto, imam slobodu da uradim u seriji, ali da podižem celo telo, tu se gubim u društvu ili sa nekim, tada gotovo. U tim slučajima nemam kontrolu nad svojim nogama, stopalima, pod kolenicama, kao da mi je neko u tim situacijama isključio kontrolu. Samo te gledam, da razumem, gospođo, razumem, da mi nisam ja gospođo, razumem uspaljena dronfulja. Pod kolenicama, kao da mi je neko u tim situacijama isključio kontrolu za stopala. Nikada to nisam radio, to je nešto novo za mene. Kad god sam pokušao da uradim nešto na ulici, bio sam rastrzan između promena i mene. Polomili su me. Sećam se, jednom sam sedeo sa drugarom na klupi u parku. Igrali smo igru da pišemo prstom na leđima. Ovaj drugi je trebao da otkrije šta je prvi napisao. Ja sam napisao da ću 1999. godine da se ubijem, umesto da odem i radim svoja posla, ali onda bi dolazio kod mene i tražio ono što zaslužuje, da ga bijem, da ne dolazi kod mene bez povoda, nego da ja imam pametnija posla od toga da gledam kako on pobeđuje, a ja sedim i plačem kao ucveljena mlada za svojim konjem i odem bez pozdrava. Ljubim ga i volim ga kao svoju domaću životinju, umesto da pokažem zube i bijem. Čuvam svoje uverenje da sam bolji od njega, od druga koji mi krade iz usta sve što sam pojao. Gledao sam starije žene kako se jebu, babetine, bele, nit smrde, nit mirišu, ali mislim da je sve to u glavama mladih, jer misle da oni postoje da bi bili oličenje prevrata. Ti mi za sam ja neka matora. Nisi uspaljena dronfuljo. Nisam matora bre, ja sam stara. Ja sam stara bre. Si čuo bre? Ja sam čuo sam uspaljena dronfuljo. Jer misle da oni postoje da bi bili oličenje prevrata, perverzije u odnosu na matore, slabe i iznemogle. Da mladi misle da su još bolji, pametniji, a da matori samo prde i smrde. I kada se starci podignu, postaju oličenje rugla, meta podsmeha i omalovažavanja. Oznojio sam se, dobro, moj da mi mucaš uopšte, čuo nego da radiš, čitaj to kako je napisano, viš da se lepo napisao, razumem uspaljena dronfulja. Oznojio sam se dobro i pomog i pumpao sam, oznojio sam se dobro i pumpao sam koliko sam mogao. Leđa i trapezi su mi takođe jako slabi, kao i laktovi sa kolenima. Pucaju mi kosti. Nisam bio spreman za radost, sada koji ih jebe mutave. Priča. Ni priča, nego priča. Čo? Čitaj, čitaj to, imaš još posla. Razumem, uspaljena dronfolja. Poljska, Varšava, vrcavo mesto, Voloholje. Malo mesto puno doseljenika, mržnja je punila taj mali deo zemlje, stanovnici nemaju hleba da jedu, zašto bi živeli, masovno su se ubijali, nisu imali nade da žive, da se pomiluju po srcu, odreknu svog bola i umire svoje strahove. Moj mali brat je otišao u beznađe, umro je sam, bez lekova, bez boljeg lečenja, bez milosti Boga, bilo koga. Molio sam čak i zlog Višnu iz Indije, ali ništa. Nothing. Not. Čitaj engleski bre. Šta pričaš? Znaš da čitaš engleski? Ja znam da ti možeš to sve da čitaš. Sad nemoj da mi glumiš ludo. Razumem. I understand. Moja uspaljena dronfulja. Not a single soul wanted to living in hell he had it. A kamoli da arrest her sada upon a island called my brother. Brothers in arms, moj mali brate,
idemo zajedno. Mihajlo Voršek, dobar čovek, ne bi ni mrava zgazio. Umirao je zato što je bio miran, povučen čovek, oženjen, njenom lepotom opčinjen. Surogat majke puno čežnje za udovcem. Oteo joj sina, ćerku odveo sa sobom da mu bude pratilja za ceo život. Molio je Boga da mu je sve što je dao mu je sve što je tražio. U stvari mu nemoj da mi mucaš, razumem, uspaljena dronfolje. Dao mu je sve što je tražio, u stvari mu je produžavao život da bi mu produžio mučenje, usavršio bol, povećao starost. Zaslepljen poklonima, poklonio je ćerku beduinima, nomadima iz Afganistana. Ukrao je bio čak i njenu mladost da bi se osjećao jakim, lepim, poštovanim. Ah, ta ljudska sebičnost. To je satrlo sa zemljom. Razumem, uspaljena dronfolju. Posrnula je i on ju je pronašao. Pružio utočište, oženio, sa svojim bratom čekao dan kada će da se smiri, otpremili svoje snove na bolje mesto, u bolju budućnost. Kada je počela da se osjeća bolje, beda je zakucala na njihova vrata. Mihajlov brat se razboleo od tuberkuloze, sifilisa, kakav maler ih je pratio, sve je pokušao, bolnice, državne, privatne čak i vračare, ali uzalud trebalo je da, kakve vračare, tu jebem i ti, lebac ti ja jebem i sve ti jebem, kako te nije sramota bre, da tako čitaš, mora čitaš lepo, čitaj lepo bre, nemoj da mi tu glumiš ludilo kao vračare, vračare, ovo ono, čuo bre. Razumem, uspaljena dronfolju. Mihajlov brat se razbole od tuberkuloze, sifilisa. Kakav maler ih je pratio. Sve je pokušao, bolnice, državne, privatne, čak i vračare, ali uzalud trebalo je novca za sve to. Ali velika agonija zvana civilizacija je sve pojela. Žena mu je oslepela, deca razbežala, po svetu više nije imao mogućnosti da mu se pruži pomoć, da iznađe rešenje. Razumem. Razumem, uspaljena dronfolja. Da mu pomognemo sada? A, šta ti kažeš? Ne, još nije vreme. Čulo se u pozadini neba dok je zalazak sunca, veličanstven više nego ikad, obasjavao lice umrlog čoveka, gorosta sa svog vremena, paćenika, još ne znajući kakvu će logiku iz njega izvući čitaj bre, to sram te bilo bre, da ti ćeš da mi go, razumem, uspaljena dronfolja, pred njena smetnja, iz njega izvući preuranjena smetnja u razvoju, tvoja volja još nije zavr, ponovi to, nemoj da mi čitaš između regova, razumem, uspaljena dronfolja, još ne znajući kakvu će logiku iz njega izvući preuranjena smetnja u razvoju, tvoja volja još nije završena, razgovarali su nepoznati glasovi iza leđa Mihajla Voršaka. Stajao je na vrhu, jo, razumem, uspaljena dronfulja, stajao je na vrhu jedne zgrade, zgranut, svestan da čini zlo prema sebi, prema čovečanstvu, prema civilizaciji, prema ljubavi koju je imao na pretek. Dok je gledao sa zgrade, vrha 11 ospratnice, uključite bolje na moj to, vrha 11 ospratnice u kojoj je živeo oko 24 godine, ali više nije mogao. Razumeo, sve nama ništa da si razumeo, ti majmune jedan bre. Razumem, da, uspaljena dronfulja. Više nije mogao, predao se kao i mnogi. Sa vrha je 11 ospratnice u kojoj je živeo, ja, kako me nerviraš, pa ti nisi normalan. Evo čitam, uspaljena dronfulja. Vrha 11 ospratnice u kojoj je živeo oko 24 godine, ali više nije mogao. Predao se kao i mnogi drugi pre njega. Nije bilo opravdanja, ali ni osude zbog postupaka. Mržnja je bila preteča velike tuge i žalosti. Sve u svemu, svemir je imao druge planove za ovog starog čoveka. Imao je 46 godina, troje dece i umrlu ženu u duši. Šta sad? Da mu skratimo muke, da ga ubijemo pa oživimo? Ne, još nije vreme. Šta sad nije vreme? Još nije vreme. Sumorno vreme mora da ga
da ga pregazi, uništi, zadavi, rasklima, popije krv, iskrivi kolena, ispreseca listove, proburazi glavu, uzme creva, okači na prozor, pusti me da završim priču do kraja, sada će da skoči, tada mi ulećemo u šou. Evo, u šou. Da, razumeo sam, uspaljena dronfolju čita i samo te gledam, ja radim svoje posle, ne mogu samo tebe da gledam, moram imam još posle, moram da gledam još dalje. Čuo bre, ti Aleksandru Sidnjenko, kecu, jesam, razumeo sam, uspaljena dronfolju čitam kako je napisano, čitam sve kako je napisano, sve to. Rasklima, popije krv, iskrivi kolena, ispreseca laktove, proburazi glavu, uzme creva, okače na prozor, pusti me da završim priču do kraja, sada će da skoči, tada mi ulećemo u šo. Evo ga, evo ga, sad će, samo što nije, vreme se naoblačilo, oblak se sprema da ga udari, kiša satre, propusti kroz šake ono malo vremena što mu je ostalo. Pusti me da završim priču, juuu, sada će da se ubije, sada će Esteban Roze da dođe u goste. Brže pripremi kovčeg sanduk sa opremom, vreme je bilo nasumično i vrelo, kiša je samo pogoršavala stvari. Sa glave spuštene na dole, graške znoja su mu kapljale sa čela. Smrt mu je obrisala suze sa očiju, crveno nebo je osmehivalo svoje obožavaoce. Niko još nije stigao na moj lep zavičaj, samo ubijajući se, dižući ruku na sebe. Popivši šaku bensedina sa pola flaše konjaka, rekao je sebi, sada ili nikada, i pustio se sa zgrade. Obrisi vlažnih prstiju su ostali na gelendaru. Vazduh moj, gelendaru ili gelenderu? Gelendaru, uspaljena dronfolja. Tako je, obrisi vlažnih prstiju su ostali na gelendaru. Vazduh moj je udarao u lice, kako je lepo bez problema, u strahovitom padu. Ali je shvatio šta je uradio, pokušao je da se vrati nazad, ba trgao se, mahao je rukama i nogama da poleti. Da nije bilo sebično, da uspaljeno dronfuljo, da uspaljeno dronfuljo, čitam, da nije bilo sebično, tužno bi bilo, tužno, bilo, čitaj kako što ti piše, ja smijem da se smijem, ti ne smiješ da se smijem, si čuo bre, razumeo sam, uspaljeno dronfuljo, da nije bilo sebično, tužno, bilo bi smešno, tragično u rapsodiji parodije. Pogledom je tražio zašto da se uhvati, bilo je prekasno, ubio se. Ura, sada je naše vreme. Kako ćemo da ga jebemo? Ima da umremo svi zajedno, nije jebemo bre, nego jebemo, jesu čuo. Razumeo sam uspaljena dronfulju, kako ćemo da ga jebemo? Ima da umremo svi zajedno, ostvarimo svoje snove. Ovaj svet ima svog vladara. Pakujte se, sada je vreme. Šuštanje perja, zveckanje perli napravljenih od... Nemo da gledaš u film, nego gledaj tu što piše. Razumem uspaljena dronfulju. Šuštanje perja, zveckanje perli napravljenih od raznobojnih kamenja se čulo u šatoru od razvučene kože mrtve ptice pronađene u šumi kraj prerije. Dečaci jedan po jedan su iz svojeg hrama izlazili. Nije napisano izlazili, iz svojeg hrama. Što nisi napisao izlazili? Eto, dečaci jedan po jedan su iz svojeg hrama izlazili. Razumeo sam uspaljena dronfolja. Nosili su čizme, odeću, kajš, sat, šešir, novčanik i crni kožni kaput. Ura, idemo, ogromna ptica, kondor ih je čekao napolju, na vrhu litice. Ne gledaj tamo, ne gledaj u svesku. Razumeo sam uspaljena dronfolja. Kondor ih je čekao napolju, na vrhu litice. Ovaj klanac je bio u horizontom ograničenom, ograničenoj beskraji, čitaj lepo i nemoj, samo te gledam, nemoj da omucaš. Razumeo sam uspaljena dronfulja. Ovaj klanac je bio u horizonta, razumem uspaljena dronfulja. Ovaj klanac je bio u horizontom ograničenoj beskraji prelepog ostvarenog prostranstva slobode, neprekidnog kretanja, u kovitlacu vazduha, upornom stremljenju ka dole uz prasak, svi su nestali u preseku prozora vode proste atmosfere. Izleteli su u svom vremenu, prihvatili čoveka koji se opominjao, vređao u milisekundama kako je glup ispao. Mogao je još da se bori, u njemu je ostalo snage. Budalo! Juj bre!
Razumeo sam uspaljene drumfove. Dok se borio sa pametnjakovićem u sebi, čitaj bre, dok se borio, razumem uspaljena dronfuju, dok se borio sa pametnjakovićem u sebi, gravitacija je uradila svoje. On je svestio se i još u polusnu osetio je da je udario u tlo. Zadivio mekoćom betona, meko kao paperi. Zadivio, uspaljena dronfuju. Zadivio mekoćom betona, meko kao paper je, osmehnuo se u bunilu. Mogao bih ovo još jednom da probam. Bam, prekid filma. Hej, probudi se, koji ti je? Estefan! Mihajlo je otvorio oči i dočekao ga je pozdrav nasmejanog indijanca. Čitaj opet lepo. Razumeo sam uspaljena dronfuju. Hej, probudi se, koji ti je? Estefan! Mihajlo je otvorio oči i dočekao ga je pozdrav nasmejanog indijanca, deteta i šarenog lica, razumeo sam uspaljeno dronfuljo. Dobro jutro, Esteban, Bože samoubistva. Esteban Roze, Bog samoubistva. Se probudio, prše to uradi. Razumem uspaljeno dronfuljo. Ne gledaj u knjigu, razumem uspaljeno dronfuljo. Čitaj to kako je napisano, razumem uspaljeno dronfuljo. Ovo je Aleksandar Sidnjenko i on mora da bude dobar, dečko, mora da čita. Razumem uspaljeno dronfuljo. Esteban Roze, a Bog samoubistva, se probudio, vikalo je dete. Samo te gledam, sumem uspaljena dronfulja. Bacilo je Mihajlu ružu crvenu kao krv u lice i otrčao prema svojim drugarima. Mihajlo je osetio nežno, tvrdo, razumem uspaljena dronfulja, čitaj bre to i nemoj da mi glumiš ludilo, razumem uspaljena dronfulja. Mihajlo je osetio nešto tvrdo u svojim šakama, u jednoj ruci je držao revolver, u drugoj bič. Esteban Roze, gde se ja nalazim, upita sebe. Razumem uspaljena dronfulja, evo čitam, gde se ja nalazim, upita sebe, dok je bacio glavu na mali svileni jastuk ispod njegove glave. Kraj. E vidiš da može, ovo je bio Aleksandar Sidnjenko, čitalac i pisac modernih bajki za odrasle, Most. Ja sam uspaljena dronfulja i on će da čita ovo kako treba i vi ćete čuti sve što se nalazi u ovim pričama, a ne da tu bunca i da ne zna šta radi oko sebe i da baulja kao nenormalna. Ja ću da ga dovedem u red. Jeste me razumeli vi monstrumi i čudovište? I nemoj da mi tu glumite ludilo, nego budete dobri, zdravi i veseli, da čitate knjige, da trenirate, da budete dobri, da se ženite i udajete i da rađite decu i da čuvate ovu zemlju. Jer jasno bre. A ti, Aleksandar Sinjanko Vase, čitaj to do kraja i završi priču. Završi priču, si čuo, razumem uspaljena dronfulja. I predstavi se, razumem uspaljena dronfulja. Ovo je bila moderna bajka za odrasle, Most. Čuli ste priču Esteban Roze, buđenje Estebana Rozea. Razumem uspaljena dronfulja. Ovo je bio Bog samoubistva Esteban Roze. Ovo je bilo buđenje Boga samoubistva Estebana Rozea u moderni bajkama. I da Bogu previše. Čitaj bre to! Slušali, ja sam Aleksandar Sidnjenko, vaš kec iz rukava As. Slušali ste moderne bajke za odrasle, Most. Buđenje Boga samoubistva Estebana Rozea. Uživajte u pričama, modernim pričama i slušajte uspaljeno, nemoj da mi izlumi slušaj, i uživajte do sledećih slušanja. I šta dalje? Razumem uspaljena dronfulja, samo ste gledam, razumem uspaljena dronfulja. I...